uradila loše ili da se negde da više saprela. Niko ne napada. Da više ne niko ne krene ono. Da. Da više ono, da stane na dole na napada. Zadnjem, kako se zove zadnji? Sa ovom sukob sa Lazarom, nešto misliš kako? Ne bih rekla da... A, misliš dobro, da sa Tomom, da više ne traži? A posle Tome, ko je posle Tome? Ne, on misli figurativno. Pa ne mislim da Marijana prva nekoga napada. Mislim da se, ako ćemo već da otvaramo tu Pandorinu kutiju, mislim da se ona brani. A ne da prva napada. Čekaj, ide Cobe. Ide prvo Adam, pa Cobe, pa... Ko još ide? Da brojimo. Pa dobro, hoćemo Luni onda da brojimo. Pa šta imaš? Pa mislim, kad me vučeš za jezik, hoćemo Luni da brojimo. Pa Luna je samo s Markom bila. Pa dobro, bila je sa Slobom i rasturila je jedan brak. Hoćeš da se vraćamo na to sada? Pa mislim, ako me vučeš za jezik, pa nećemo sada to da radimo. Dobro, hoćeš da se... Mislim da nije lepo, meni je postavljeno pitanje. Slušaj, ovako. Meni je postavljeno pitanje. Samo da objasnim, svi zadrugari, kada nemaju šta da kažu, da napadnu Lunu, odmah udare na Slobu. Ili na nešto drugo. Na mene kao narkomanu i na porodicu, na nešto. Ne, ja, naprotiv, Gadi, ja tebe ne bih. Samo da završim. Pa dobro, znamo što ćeš da kažeš. To je bez veze. Okej. Luna je stvarno ušla u ovu zadrugu, imala samo Marka. Znači, svako od zadrugara koji ulazio iz ovog studija, ušao u zadrugu, svi su krenuli na Lunu i niko nije uspio sa Marka. Čemu se radi, devojko? Pa izvini, Marijana, šta je sa Marijanom? Nešto je bilo i sa Tomom, pa bilo nešto i sa Savom. Ajmo da pišemo sa Marijanom. Marijana je krenula s Adamom, završila je ovaj zadnji, kako se zove ovaj zadnji? 17. koji je ovaj? Vidi, Gagi, mislim, ne bih, ja namjer da se raspravljam sa Tomom. Nemoj to da radim, zašto si bezobrazna. Nemojte da dirate Slobu, zato što Sloba i zadruge jedan je... Mogu da završim rečenicu? ...je završena priča. Znači, ona se stvarno pokazala u najboljem svetlu, ne što je moje dete, nego je stvarno se pokazala u smislu da je... Stvarno dobro razmislila šta i kako da će ulaziti u vezu neče i prelomila je sa Markom i ostale sa Markom i stvarno divno izgledaju i sve, ne vidim nekakav problem, nije promenila njih 70 ko Marijana. A koga je ona to promenila? Pa kaže, završila, kaže, pa koga, kako koga? Imala je vezu sa Adamom i s Adamom. Ajmo dalje, još. Onda je bio pokušaj veze sa Markom, ali od toga nije bilo ništa. To je bilo samo flertovanje, nije bilo ništa od toga i onda Toma i to je sve. Niko više? Niko više, apsolutno. Ali kada ćemo... Vidi, Gagi, apsolutno, mislim, zanimljiv si mi kao protivnik, da tako kažem. Pa ti meni nisi protivnik. Pa, zapravo ti meni jesi, ja zaista tebi nisam. Ja sam opuštena i nonšalantna. Pa ne, ti želiš da napraviš takvu atmosferu, apsolutno sam... Čekaj, mogu da ti kažem, da ne ispadne sad da samo nešto govorimo, da hejtujemo, da govorimo neke loše stvari. O Luni ne možeš da pričaš ništa loše, zato što smatram da Luna stvarno ništa nije loše uradila u ovoj zadruzi. Apsolutno, za Lunu nisam apsolutno rekla reč jednu. Reč jednu nisam rekla. Pitanje je bilo o napadu. Ajde, nemate šta, pa kao samo Slobo. I Dragana nas dira Slobu. Ja nisam rekla to gde Luna kaže kako će Marijanu silovati njeni frajeri, ja to nisam rekla. I danas koristite to u zadruzi. Znači, ja to nisam rekla. I za drugari koristite.